opet hoću da hodam, ja letim. Ti letiš? Da, pa nek hodam, pa nek letim. Pa šta će da budeš onda kad završiš školu? Da ću da budem leptir. Leptir? Gde ćeš prvo da odletiš? Daleko. Odit ćeš daleko i ostavit ćeš nas? Pa ne, ja letim tamo. Idem. Igram se sa leptirima i ja se vratim. I tebe ću da pretvorim u leptira.